Prvo, baletska škola. Tako je. Dobro. Tu je gracioznost, lepota, umetnost, a onda? Onda sam iznenadila roditelje, rekla ja ću da treniram basket, ne idem više. Košarku si trenirala? Jesam. Koliko godine, gde? 7, Novi Beograd. Tu ono, kad kreneš u školu, pa tu se ubaciš. Sve tereni, tamo ispred škole, pikanje basketa. I kako se šutira najpravilnije? Pa ja imam školski šut, mogu da mi zavide. Znači, ja dignem ruku i izgledam. I do kraja ruka se pruža, dobro. Šta si igrala, koju poziciju? Ja sam bila krilo. Krilo. Dobro, 7 godina si igrala. A šta si mi rekla da si od toga dobila nekako povijena ramena? Zašto? Ne, moraš da ustaviš da pokažeš. Ajde, digni se. Ne, to nam je bilo jako važno, pošto smo išli da gledamo utakmice Partizanje u to vreme. Dobro, Novi Beograd, naravno, hala sportova. I onda jedva smo dolazili do karte i čekali smo u redu i bila nam je euforija, ako smo ženske, da imamo ovako ramene i ovako laktove. Ko je to radio? Danilović i Đorđević. E pa, stani sad, šuti preko centra ti da vidim. Mogu ladno, ali moram da ti napravim vrlo. Pintu vrlo onda. Dobro. Bravo, Alvera. Da li ti je to bavljenje baletom i košarkom pomoglo u svetu glume? Pa ne znam, baš mislim, možda mi je pomoglo u tome da volim da sam sa ljudima. Kolektiv. Ja bih rekao to čopor. I da nađeš svoje mesto negde u čoporu, da znaš da ima slabijih, jačih, ali da si bitan šaf. Pa dobro, znaju se neke pravila igre. Mislim, ja nisam nikad volela da budem sama u nečem. Uvek sam volela da imam tim i možda je i to. Da si bitan šaf, to mora isto da se zna. Svako je bitan šaf u timskoj igri. Mora, mora. Tako je. Bravo. Hvala ti za ovaj neočekivani uvod. Kad smo kod čopora, najavit ćemo i Vuka i Ovce u Narodnom, ali posle. Prvo moram da ti kažem da verujem da i publika isto odreagovala. Sad kad smo te videli, opet su nam nekako te emocije oko buhe svih ovih dana navrle i jesmo zajedno taj svetski dan pozorišta za deco i mlade slavili, ali je najlepša vest ovih dana da ostajete kod kuće. Pa prvo, da, mislim, svi mi koji igramo u buhi, jer ja sam tamo honorarno i svima kojima je bilo vezano detinjstvo za buhu i nekako koji ipak znaju da je to institucija od nacionalnog značaja, se raduju da će ostati kod kuće. Ja mogu samo da verujem da će to biti tako. Ja sam se čula sa ljudima iz buhe i oni su dali neki rok od 30 dana da prosto buha ostane na adresi koje jeste. I to bi bio veliki, veliki bonus za nas građane. Za sve nas. I divno si ovdje imala pre neki dan, kako je govorio Manda, ako ne dovedete decu u buhu da tu zavole. Da, Milorad je govorio, ako ne dovedete decu u buhu da zavole pozorište, kako će umeti da poštuju bilo koju drugu instituciju ili bilo koje drugo pozorište. Da, teško. Držimo fige, evo ovako samo. Držimo svi fige, da. Još to malo, ako je stvarno samo još. Evo, ja se nadam, kažem, ja ne znam baš sve, jer to nije moje matično pozorište, ali naravno, kao kolega sam apsolutno uz moje umetnike, kolege, da ostanu na adresi na kojoj jesu. Tako. A šta će se dešavati 31. i 1. aprila? Biće april ili, ali nećemo o tome, već Beograd i Novi Sad. Ja ne mogu da se odvojim od Milana Kalinića i Zinaide i Vučića Perovića u predstavi Idealna polovina. Tako da nastavljamo, 31. marta smo u Beogradu, 1. aprila smo sa njim u Nisu, Idealna polovina u Novom Sadu, da. Lepo. E, onda Vuk i Ovce, Narodno. Da, da, bit će vam gost jedan moj dragi kolega koji igra samo Aleksandar Đurica. Moram da otkrijem. Imamo Vuk i Ovce u aprilu obnovu Ostrovskog u režiji Egona Savina i mislim da se Đurica najviše raduje što će se sresti sa mnom na scenu. Nedostajalo mu je sve. Nedostajalo mu je sve, ali ja najviše. Pitaćemo ga, vidjet ćemo. Nego, slušaj ovako, sad evo gledamo upravo detalje te predstave, pa imam jedan hint za tebe, pošto sam čuo da se baviš i stand-up komedijom. I sad ovako, kaže, evo ti šala za sledeći put. I ja dođem kod Ženca i on kaže, ajde ti šutni preko centra. Ja mu kažem, daj, dečko, da mi treba drvo u predstavi, zvala bi te, ali mi ne treba drvo u predstavi. Tako da... Jedan gospodin nam je stigao. Da vas upoznam. Da vidite predstavu, hoćete odmah pored... A eto, ja sam rekla da me se uđele. Bila je slika malo čas. Ne, mi bismo prvo da se upoznamo sa tekstom. Pošto ga nismo toko igrali. Mogu ja sad da pitam, pošto mi urednica uvek zbog toga strelja. Kako zapamtite sad taj tekst? Šalim se, ali nema veze, neću to da pitam ponovo. Aleksandre, nemate vi vremena za to. Koliko niste igrali? Kolika je bila pauza? Skoro godinu dana. To je velika pauza kad su
ovakve predstave u pitanju klasici. Ali bile su neke vanredne okolnosti, mislim da sad se ne vraća. Koleginica je preminula i onda nije bilo baš u redu da se odmah sve to obnavlja. Tako da su bile objektivne. Predlažem da ostaneš sa nama, da završimo priču o stand-upu, čujemo muziku, pa nastavimo razgovor s vama dvoma. Može? Da ne pustimo tako brzo. Ipak imati glavnu ulogu da znaš. Ja ću otići da bi bio ti u centru. Da bude sam. Za taj stand-up, znači Šenjac mi kaže šutni preko centra, ja mu kažem, slušaj, dečko, mi treba neko drvo, zvali bi te u pozorište. Jel to možda bude deo neke tvoje šale? Šta radiš sa tim stand-upom? Ne radim ja, radio je Nikola Đuričko, ja sam mu otvarala njegov. Nas dvoje smo studirali zajedno i nekako smo uspeli da napravimo ja neku svoju minutažu koja ga neće ugroziti. A on posle toga stvarno je imao u svom stand-upu sećanje na neke kolege kojih nema, na neko vreme koje smo mi zaboravili, prosto dogodovštini života. Sve ono kad vas vide u svom mogućem glamuru, a vi znate šta je sve. Ja mislim da je to najlepše i najbolje. I to je bilo najlepše i najbolje i ljudi su stvarno reagovali nekim olakšanjem, smejući se i nekom setom da su ta vremena postojala. Kako ti se dopada ta forma? Je li izazovna ili je teška? Ili ono to je, Anja, ajde budi smešna sada? Ne, nije uopšte budi smešna forma. Ne, nismo jurili uopšte da budemo smešni. Nekako se sama su se mesta namestila gde smo bili duhoviti. I forma je jako teška. Uopšte nije jednostavna za igranje. On je iz večeri u večeri odigrao preko 34 predstave i ja sa njim. Nekako si iz večeri u večeri sve bolji i treba ti taj trening u nogama, pomenut ćemo košarku. Pogotovo i kad smo snimali, ja sam u to vreme završavala i klinč koji kreće sad 30. Marta, jako se radujem da im šta smo uradili tu. I Milevu, i Azbuku našeg života. I onda je bilo kao neki trening stalno da si fit i da to izdržiš. Ali ono što je zanimljivo, to je da smo uspeli da ostanemo on i ja tim i da izdržimo sva ta igranja i da on dalje ode, da nastavlja da snima. Ili Klasić on? On je Klasić. On je otišao. Ali čekamo ga uvijek da se... On je Klasić i on je u mom srcu nekako na prvom mestu. Pa valjda je i zbog toga sve tako. Ne, nisi ti na prvom mestu, izvini. Ja sam mislila da će tebe, Aleksandre. Znaš, ja sam mislila da će tebe. Ti si prvi posle jednaki. Mogu ti reći da nismo upoznali ni Anju ni Aleksandra ovako kao danas, a godinama se družimo u ovoj našoj šareni. Odmah kreni se pitanje da li si imao bavio sportom. Slušaj. Koji sport? Tako ću da te pitam. Ja se bavio, vidim sad sebe, ovo je ratarska boja. Ja sam ovo ja. Ratarska. Gde si dobio boju? Pa na snimanju sam bio na livadi nekoj. Bez zaštite. Bez zaštite, bez faktora i onda sam izgoreo. Šta si trenirao? Fudbal. Koliko godina? Pa, ja mislim da je jedno, tako davno je to bilo, jedno 8-9 godina. Pa svi dečaci krenu prvo tom linijom, pa onda... Pa da, ja nisam nigde drugo išao, samo sam na fudbal, ali onda su mi rekli onako da nije baš... Šta si igrao, koju poziciju? Zadnji vezni se to zvalo, sad se zove zadnji vezni, to se zvalo nekad desni halo. Da, desni halo, bravo. Ali ipak za mišiće... E, šta je za mišiće najvažnije? Mišiće najbolje beba. Pa beba, normalno. Da, dečak od godine. To je za podlakticu i za biceps? Za biceps i da živite u zgradi bez lifta. Bez lifta, to je bitno. Tople preporuke Aleksandra Đurića. Svi koji žive u zgradi bez lifta da objasne ne bacaju džubre kroz prozor, nego moraju par puta da si iđu. Ne, ali možete i kolica da popnete, možete i dete popnete. To je dobro i za gluteus, za noge i... Imam duže ruke malo to. Malo sam. Produžio sam. Reci mi, a šta voliš da ješ od slatkiša? Slušaj, pitanje sam te. Pa volim ja krempitere. Krempitere? Ovo, moj čovjek. Nemamo danas krempitere. Ne, nego sam htio kažem, znaš šta Anja najviše voli da jede? Znam, evo. Ja mišljam, ne znam. E, sad ću da otkrim tajnu. Gledaj, slušaj. Anja kaže makovnjača da je to nešto najbolje na svetu što je probala. Samo moram da kažem, neću je sada jesti. Nećeš uopšte? Nećeš, ja sam donao samo ovde da bude izazov, razumeš? Pa da, pa šta ćeš kad ja ne bi napravio nešto? Ovo je prava. Nemoj da prstom diraš, nemoj samo gledaj. Samo gledaj. Znaš, baš dobro mi njiše, lošeš? Ovde će se naša konverzacija završiti. Čekaj, nemoj da nam odu gosti. I kaže, nikad više neće doći gostak vremena. Ja ću zaljubljeno gledati u makovnjaču. Znaš da praviš?
E, ne znam makovnjaču. Ja sam za ove druge kolače sa višnjama i neke kremaste stvari koje moj sin voli. Ali ovo je stvarno jedan od najstarijih, a vrhunski kolač. Vrhunski slatkiš. E, i mnogo dobro može se pojede pre nego što ode da se vežba, na primjer. Znaš, ili pre neku predstavu dobiješ šećer, ili na gustovanju šrenice. Znaš kako... Ili na putu do kuće, odavde. Sa cijelim ovim poslušanjem. Sa cijelim ovalom. Ajmo malo i sa Aleksandrom jedan ovaj pozorišni krug. Da dobiješ glavnu ulogu. Dok gledamo u ovu štrudlu i pričamo o jednoj divnoj ekipi koju je Gorčin Stojanović okupio. A da, jeste. I nedavno je bila premijera. To je predstava Nije čovjek ko ne umre u Zvezdara teatru. Vojn Ćetković, Bojan Žirović, Anđelika Simić i Pavle Pekić i ja. I Gorčin je režirao Komad svoga oca. To je njegov otac napisao sam s krajem 70-ih, 80-ih godina. I dešava se u bolnici. Nije baš nešto neka, kako se zove, nije neki ambijent. Ali je predstava vesela i optimistična. I eto tako govori o bolesti, ali na jedan duhovit način. I pošto se svako od nas susreo s bolešću, da li na ovaj ili na neki drugi način, nije bitno kako, i kako to prevazići i kako se nositi sa tom situacijom u kojoj se svi mi kad tad nađemo. I ta predstava izašla 8. marta i eto sad igramo i rasprodata. To je nešto najsvežije, osim ove livade na koje si snimao ovih dana. Jeste. Snimali smo Dream Team, to je druga sezona. I tako, juče nas je iznenadilo prelepo vreme i onda smo svi stajali na suncu i ja sam malo kao semafor sada na crvenom i tako. Razgovarali smo i razgovaramo u redakciji često oko filmova. I onda postavljamo zadatak sami sebi šta je u principu uspeh filma. Da li broj publike koje ga vidi, da li nagrade na festivalima ili na tome da oni koji su gledali kažu za usekovanje da ste svi odlični. Žirovića pominju, ističu tebe da si odličan. E sad, kažu da je film sjajan, treba ga pogledati. Pa, meni se da, zaista sviđa film. Film je ovako dosta, kako bih rekao, low budget film ili malo budžeta. Ja smijem da kažem ovako laički neobičan. Jeste neobičan film i sniman je u dva prostora, u dve prostorije u studiju. Znači, nema nikakvih senzacija, nema nikakvih akcionih scena i tako dalje, ničega što bi obogatilo film. Znači, sve je na dijalogu i na glumačkoj igri i na priči. I mislim da je mladi reditelj Siniša Cvetić to zaista jako, jako dobro vodio, jako dobro sproveo. Na kraju krajeva i te nagrade koje je film dobio i reakcije publike to pokazuju. A mislim da je još jedan faktor koji, kako se film kategoriše, je i vreme. Da li će preživjeti neki ispit vremena i da li će za 10 godina ponovo moći da se pogleda na isti ovaj način i da izazove isto uzbuđenje kao i sad. U ovom vremenu štancovanja i serije i filmova, u redu je da se to kaže, jedna serija i takako preživljava, evo već koju četvrtu sezonu, Radio Mileva. Anja, pomenuli smo je malo... Da je šest. Da se šest. Ispojite se sad i tu. Ja sam već... On je završio. Nisam još, imam još jedan. E, imam i ja. Znači, možda ćemo se sresti na snimljenju. Srećemo samo ovako. Kad okrenete tu stanicu scenarija, vi će vidi ponovno nas dvoje zajedno. Evo ovo poznato lice. Da, Radio Mileva je, da, imam još sada nešto. Pa da, i ja isto. Pa oni još uvijek imaju, evo, danas je njima radni dan, tek ima jedan dan pauze. Delu ekipe, da. Da, delu ekipe, tako da nema, to se nestaje, mislim, ista je temperatura radna na seriji. Olga održava sve to, njena energija je nestvarna. Možda će, kako ona kaže, otići u penziju kad se ovo završi, mada ona to nama pre. Ona to govori godinama. Da, mi se nadamo da se to neće nikad desiti. Aleksandrija, da li je ovo slična priča kao i sa filmom? Situacija koja se svakom dešava. Usekovanje, jedna slava, jedno veče, klopa, alkohol, treću priče. A serija koju smo pomenuli je upravo Radio Mileva ta neka priča da smo svi svedoci tih situacija. Pa jeste, ovo je da, ovo je ono potpuno kao preslikan život, mislim. Ono, svakodnevne životne situacije u kojima se svi nalazimo,
I mislim da su jako dobro tu upakovane, spakovane za jedan svakovečernji serijal. Nije... Za celu porodicu. Pa tako je, da, mogu svi da gledaju. I zaista svi gledaju, imam čerku koja ide u osnovnu školu, koja to konzumira i peva i pesme u školi i tako. Da, Olga kad se pojavi na gostovanjima, to je bukvalno kao rock koncert. Kreću ovacije i deca se lipe na nju, hoće da vide da li ta žena stvarno postoji. Zato što ona je njima simbol neke slobode i svega što jedna baka može da uradi za sve nas. I ponese uvek sa sobom. Da, da. Jel stignete da odete u pozorište da pogledate nešto? Ili bioskop ili ne? Ja ništa nisam stizala. Sada sam sela i kupila sam karte za predstave koje ću pogledati. I za bioskop sam se, ja imam kompanjona, moj sin ima 17 godina. Pa ćete zajedno. Gledali smo Trouga od Tuge, sledeći je Usekovanje. To nam je dogovor. Tako da on dosta prati i korak je ispred mene i vuče me da idem da gledam, kaže šta je dobro. To je skroz u redu. On traži. On traže, da, da. On ima svoj ritam kako gleda sve platforme, sve serije koje ga zanimaju. Brzo menja to i onda ima svoju listu, tako mi preporučuje. Dobar ti je filter, u stvari. Razliku od Aleksandra, gde beba traži samo pažnju, a ne da ide u pozorište. I Baby TV. Ali proći će. I Baby TV. Trebamo da ispitamo pesmice, da. Ja sam znao sve dijaloge onih dečih crtaća. Hvala, srećno, družimo se, vidimo se. Štruga vas čeka, poslužite se sada slobodno. Hvala. Stigli smo do kraja.